Danas ćemo obedva seljačku pitu od pora iz kute. Za jednu dobru pitu, za 4 jako lačne, ali lakome peršone, rabi nam 3 žmuji mehke muke. Žmuji su oni obični od 2 deci. Muku zitresite na dasku za mesit, ali na čisti stol ako nimate dasku. Stavite i 2 mitje žličice soli. Spezajte i 15 deki putra, pa z lopaticu na uznožon nadrobite va muku. Nemojte znimat putar z frižidera prvo leh počnete mesit, až će vam se stopit i testo vam neće dobro doći. S rukami sad se lepo starite va prah da vam ni grudic od putra. Ma pazite, ruke su vam teple, pa zato brzo delajte. Kad je vas putar potaren, lepo poberite se na jedan velik kup, pa onda z vrha storite škuju va sredine. Vanju razbijte jedno jaje, dodajte 2, ali 2,5 žlice kiselega vrhnja, pa z lopaticom malo zmešajte va sredine. Vato stresite 1,5 žlice šode bikarbone. Od nje će se testo lepo dignuti i bit će mehko. I dolejte 10 žlic mrzle vodi. Za testo nam više niš ne rabi, to je sve. Sad lepo z lopaticom su okolnu muku malo po malo namešajte va mokru sredinu, neka vam ne teče okole. Z rukami zamesite testo. Poberite svu muku kaj je na stole i nemojte drugu dodavati. Až ako budete dodavali, testo će vam biti jako žilavo pa pita neće biti dobra. Nemojte pozabiti da su vam ruke teple, pa zato brzo delajte da vam se putar ne počne topiti. Ne mesite preveć, leh još to onoliko koliko rabi da vam se prestane lepiti za ruke. Od parićanega testa storite balu, pa ju stavite vakako u terinicu, ovako ste na dno potresli malo muke, da se ne taka. Sve skupa stavite va frižider najmanje na pol ure, až mora odležati. Sad ćemo stori filu. Za početak narabi pol kila pora. Odrežite mu koreni, iznamite majenska peraka u žaju bit i blatna i suha. Dobro bi bilo da odrežete i suhi vrhi od drugih peri. Očišćeni por narežite na kolutići i na trakice. I beli i zeleni del, až su oba dva jako dobra za pojist. Onda ga malo rastresite s prsti, až se med peri zna sad će se naći. Stavite ga va vodu jedno 10 minuti da vam se so blato lagje odmola. A potla ga još jedanput dobro ziperite po špinu. Za dobru pitu od pora rabina ni neć mesnatega. To more biti vratina, panceta, kobasica. Mama ne je najslaja s hamburger pancetom. Pancete najprvo odrežite kožu. Morate zneti hrskavicu ako ju nimate radi. Potenju narežite najprvo na fetice, a umte na tanke trakice. Rabi na njeno 20 deki. Va široku padelu stavite topit putar. Na putru pofrigajte pancetu. Onako lih malo da zadiši još to za gušt.
malo ju popaprite i posolite, ma ne prevećaš i morda i sama slana. Izmešajte da se ne ćapa. U frigenoj pancete dodajte pork i se dobro zicedil od vodi. Jedan sled izmešajte. I frigajte da je v otprtoj padele, na jakem plamiku. Tako će sa voda brže posahnut, a por će lagje povenut i ostaće zelen. Pogasite plamik i neka se prohladi onako da bude mljačno. Barćajte i kalup vaken će se pita peć. Dobro bi bilo da ga obložite s masnom kartun, a ćete tako lagje znet pitu vanka kad bude pečena. Kartu odrežite na meru, pa ju dobro natisnite va kalup. Moj kalup je okrugli 36 cm širinu. Gremo da je pitu delat. Na stol, ali na dasku potresite malo muke. Testo koje je bilo va frižideru znamite vanka, stavite na dasku, pritisnite z rukom da se malo poravna, pa onda z vajerom lepo razvajajte. Ne rabi biti preveč tanko. Testo razgucite par centimetri više nego će jedno od kalupa. Tako će vam biti stranice pokrivene. Obrnite polovicu testa preko vajera i odignite. Tako ga prehitite va kalup i va kalupu ga dobro natisnite da bude svuda jednako popunjeno. Sirubi lepo poravnajte. Moru biti sledić visučej nego čaj stranica od kalupa. Sečaj previše, to otkinite, ali odrežite. Spirunon nabudite so dno. Tako će se testo peć jednako, po svud će biti lepo zdignuto, a ne na jednom kraju napuhano, a na drugom nisko. Vrijeme je da finimo filu. Spezajte pol kila skute i zdrobite ju z lopaticom. Vanju zmešajte i 2,5 deci kiselega vrhnja. Razbijte nutra i 2 jaja. Malo popaprite, pa narežite nutra petersin, origano i par listići kuša. Sve još jedanput zmešajte da se skuta dobro razbije. I konačno na kraje pa skutu zmešajte zmjačeni por s pancetom. Neka se sve lepo ujednači. Gotovu filu od pora iz skute pretresite na paritjano testo. Sve dobro poravnajte. I za kraj rubi od testa prehitite nanutra preko file. Tako, delo je gotovo. Sad to još samo rabi speći. Pitu stavite va vrelu peć na 40 minuti na 200 stupnji, na donjoj polovice.
Pečenu znamite vanka i pustite kvarature da se hladi. Niš ne tičite, až ćete ju sušundrat. Komać nakon kvarature morate pit uz nec kalupa na taruj. Maknite i kartu. Najma ju što toliko rabi jaju da stisne skutu da se ne raspade kad ju režete. Ovaj kus je moj. Gren sad jest, až ja više ovo ne morem durat. Vi si odrežete koliko ćete. Dobar tek! Čaj dobra, ma za prsti polizat.